mi zdrav 100 godine ovaj čovek što ga našao, ne znam kako se zove, što ga našli u kuću, mnogo se zahvalim, veliki pomoć, neka dođu kod nas, će se slavi neko. Evo, ja ću da kažem. Zahvaljujući njemu, tom Emil Živić iz Donje Vrežene, puno vam se zahvaljam i vama i vašem sinu što ste baš istrajili i što ste baš žrtvovali vaše živote za našu unuku. Tim povodom zahvaljujemo se puno svim ljudima, svim meštanima koji smo policiji, državi, a pogotovo vam kažem ovi ljudi iz Brodskog Broda koji su društveni od samog početka išli u potragu. Još jednom hvala.